Ok, čujemo se dobro. Dakle, ovo je Octave nastavak. Ja sam već ovde pokrenuo command line interface. Ovde se nalaze vaši primeri koji će možda malko nešto da budu promenjeni na sajtu posle ovih predavanja. Već sam nešto izmenjao i evo gde smo stali. Dakle, stado smo kod save. Dakle, ja sam sad pokrenuo Octave. Dakle, ajde uradim clear all, ali nema šta da se briše. Reda radi, dakle, sve je gotovo. E, da. Šta je ovo? Dakle, to su sve promenljive huz. Dakle, to čekajte, možda da zapišem i to da vam dodam. Neće da škodi. Evo ga, neki papir za podmetanje pod kafu. Dakle, huz, e, dobro. To vam da listu promenljivih. Sad ćemo to da pustimo još jedno. Dakle, A neka bude jednako 3, B neka bude jednako 5 tačka, mada to će sve ista stvar biti u Octave-u. String neka bude jednak string. Samo ovako, jedan apostrof. Ok, šta smo imali još? Imali smo neki niz, dakle x matrica šta je bilo, jeste, da je 1, 2, pa evo da unesemo ovako, ne 2, nego 3, 4, hop, i to smo završili i to je to, gotovo. I sad, huz. Evo ga. Dakle, šta vam je to? To ste imali stalno aktivno u levom panelu kod Octave-a koji je Graphical User Interface. Ja sam ovde stavio Command Line Interface zato što dobijam višak informacija. Dakle, šta je string? Evo ga, imate string od šest karaktera koji se zove string. Onda imate 2 puta 2 matricu sa elementom koji je 30, dakle, šta je to? 8 puta 4, 32. Dakle, 4 elementa, ukupna veličina je 32 bajta. I tako dalje, i tako dalje. Dakle, imate, jer 8 bajta vam je jedan broj, dakle, u double precision. Tu vam je lista promenljivih koje imate. Ja kažem, ne želim uvek da je gledam. Videli ste da ne kucam ovo huz često, ali eto, čisto da znate da postoji, a stalno vam je aktivno u Graphical User Interface-u. Naravno, ne mora da bude stalno aktivno, možete to da ugasite, ali snaći ćete se. Mislim da ne moram da se bavim tim trivialnostima sada. Međutim, šta je ovo sada što vam je prikazao huz? To mi je prikazalo workspace. Dakle, to su vaše promenljive koje ste vi definisali. I vi njih sve možete da sejvnete, da zapišete, kako se to kaže. Dakle, sad kažem save i hoću da uradim save u neko ime, u neku promenljivu. Ja sam to stavio da bude vs, workspace. Ok. Taj workspace će verovatno ovde da mi se pojavi, ovo su frekvencijske karakteristike by modified, evo ga workspace, hop, otvorimo mi taj workspace i evo ga workspace. I kaže created je, vidite i kada, i kaže, aha, promenljiva A, scalar, vrednost 3. Neću 3, hoću da bude 300. Ok. B, scalar, neka bude 500. String, kolona, škako stavimo? Ovde stavimo 3 kolone, tako, 3 kolone. I da ovde dodamo 1, 2, 3, 4, neka ovde bude 5 i neka ovde bude 6. Dakle, šta sam ja sad uradio? Ja sam tu memoriju, koja mi je u ASCII formatu, vrlo lako hakovao. Ja sam pristupio tome, uradim jedan Ctrl Save i to je to. I sad ja to zatvorim. Ok, to je to. Sljedeći korak je, ajde da vidimo sljedeće. Dakle, da obrišem sve, clear all. Imam ga negde memorisano, 1, 2, 3. Lakše je bilo kucati, evo ga, clear all, ok, dobro. I sad kažem plus, nema ništa. Ok, super. I sad ću da kažem load workspace, dakle, tako sam definisao. I šta beše A? Ups, sad je 300. B, sad je 500. Dobro. Kad to već znamo, možemo da ga hakujemo dalje. Dakle, naravno, pitanje je šta će vam ovo i da li vam to treba. Ili vidite pattern? Dva reda i razmak između. Važi. I ovde iskopiram ovo, onda ovo, onda kažem, ovde izmislim promenljivu C koja će da ima vrednost 600. Ok? Udarim Ctrl S, ubijem ovaj prozor, ne treba mi više. I sad mogu da opišem, ne moram, mogu samo da uradim load, popnem se gore, hop, load workspace. I šta kaže C? Evo ga 600. Dakle, na taj način možete da sejvujete vaš workspace. Zašto je ovo zgodno? Ovo je zgodno kad koristite ono za šta ja obično koristim Octave. Dakle, da sabirate neke kućne račune ili šta već vam padne na pamet, radite nekakvu laku kalkulaciju za nekakav jednostavan dizajn, onda vam je to zgodno da koristite kao kalkulator, da možete da sejvnete podatke, odete, popijete kafu, vratite se nazad, loadujete opet podatke, da doduše niste morali da resetujete mašinu, ali mogli ste da sačuvate to što radite.
Dakle, dosta zgodna stvar. Naravno, ovo se koristi za nešto drugo mnogo ozbiljnije, a to je da rezultati ozbiljnih računanja budu sejvnuti, budu zapisani. I to možete da uradite sa logom i sejvom takođe. Kako ja mislim da je to u planu da vam se pokaže? A to je, evo ga, load. Aha, dobro. AB string, dakle ovo smo prošli, AB string, dakle ovo sam već prošao. Šta možete da uradite? Možete da sejvnete, na primjer, šta smo imali? Imali smo matricu x, je tako? X je, evo ga, sa 6. Ja mogu da kažem save x kao x, ok? I meni će sada da se pojavi x file, evo ga, 134 bajta, i taj x file je samo određena, samo data matrica. I to je to. Dakle, možete objekat koji ste izračunali, koji može da bude predmet ozbiljnog izračunavanja, da je to računalo dva dana, da sejvnete na taj način i da bivate sačuvanog. Možete da radite i formatirani output, možete da radite i pisanje u fajlu u Octave-u, međutim ovo vam je direktno, neposredno, najjednostavniji način kao da u kalkulatoru uradite store. Ok, to smo završili, idemo dalje. Funkcije sa nizovima su sledeća tema i ta sledeća tema je, evo ga, pošto je nova tema, dobrišemo ekran. Hajde počnemo nešto sa nekakvim sinusima i kosinusima. Dakle, degrees će da bude od 0, nije del, nego deg, je od 0 do 360. Ok, nije, što smo napisao? Aha, nije o, nego je 0. Sitna slova pa se ne vide. Evo ga, 0, dobro je, to je to. E, kad smo to završili, len od deg, šta je? Len od deg, aha, nije Python, da li sam pre ovoga radio Python? Len, g, t, h. Dakle, kolika je dužina? Double n. Ajde, iz treće ćemo da pogodimo, kafa još nije počela da deluje. Važi 361. U čemu je stvar? Stvar je o tome što kad ukucate deg, vi vidite da on počinje sa nulom i završava sa 360. Dakle, imate 361 tačku koje su ravnomerno spaced, raspoređene u okviru 2pi. E sad, to će da napravi neke sitne probleme posle koji su česti, pa sam to želao da pokažem sada. Ajde vidimo sad da to pretvorimo u radijane. Dakle, kažem da je omega t jednako deg, neko bude to, zvezdica pi kroz 180. Ok, stavim tačka zapeta da mi se ne bi zaprljao ekran, to je to. E sad, s neka bude sinus, to neko bude jednako sinus od omega t. Ok, onda ću kosinus, će da bude, c će da bude kosinus, kosinus od omega t. I to smo završili. E sad, ajde da napravimo sinus na kvadrat. S2 neka bude jednako S, šta sam ovdje stavio? Tačka zvezdica S, može to, ajde, neka bude tako. A može da bude i kosinus na kvadrat, a nisam napravio još kosinus. Dobro, nema se. Pretpostavimo sada da mene interesuje efektivna vrednost sinusa. Dakle, RMS velju. Dobro, kako se to dobija? Kaže, RMS sinus je jednako, šta? SQRT, što će reći root, RMS, root mean square, onda ide min, i onda ide square, a taj square sam već izračunao, taj se zove S2. Hop, hop, hop. Bam. I dobijem nešto. Dobro. Da li vam ovo liči na nešto poznato? Pa liči ili nije poznato. U čemu je problem? Dakle, taj RMSS, evo da vidimo koje su mi promenljive sada, evo vidite kako sam, šta od promenljivih imam. Naravno, ja mogu da clear, na primjer, A, tako, i onda kad kažem plus, A više nema. Dakle, mogu i clear B, mislim da ide ovako sa C, jeste. Ok, ovo sam vam pokazujem da to može da se čisti, a onda kad sam već to uzeo da radim, sad bi trebalo da počistim, a ne moram. Sve ostalo. E, šta je bilo poenta? Poenta je bila da ja imam vrednost koja se zove RMSS. To je nešto što liči na root mean square od sinusa. Međutim, ovdje ima jedan mali problem sa curenjem spektra, a to je da kad kažem RMSS minus 1 kroz SQRT od 2, evo ga, to će da da neku grešku. E, zbog čega je nastala ta greška? Baš zbog one 361 tačke na početku. Ako bih ja izračunao taj RMSS, čekaj gdje je RMSS, evo ga, ali neće da bude od S2, nego neko bude od, ajde možda tako da bude, S2 od koliko? Od 1, dvotačka, and minus 1. Dakle, do pretposlednjeg člana, izbacim poslednji član. Šta ću da dobijem? Ups, aha, fali mi zagrada, evo ga, evo zagrada, dobijem ono što treba.
Koliko mi je sada RMSS minus 1 sa korom iz 2? Kao što vidite, bitno bolji rezultat. Greška mi je 10 na minus 16, a ovde mi je bila greška na 10 na minus 3. Dakle, šta, 10 na minus 1, 2, 3, dakle, kad zaokružite, to je 10 na minus 3. Dakle, koliko vam je to? To vam je 13 redova veličine razlike. E, vidite šta vam je napravio pogrešan broj odbiraka kada ne pogodite periodu, kada nemate sinhrono sample. Dakle, to je česta greška koja se pojavljuje, ne koristi se, koja se pojavljuje u, recimo, obradi rezultata mere. Ok, ajde uradimo nešto sa kosinusom, bit će mi taj kosinus potreban i za plotovanje kasnije. Dakle, šta će da bude c? C će da bude kosinus od omega t. Evo ga, zatvorimo to. Ok, c2 će da mi bude jednako c, pa sad ajde malo da napravimo da izgleda drugačije c na kvadrat. Dakle, da ne bude c zvezdica c, i to c zvezdica c element wise. Ok, i to je c na kvadrat, kosinus na kvadrat. Dobro, samo da zapišem ovo. Ovo length od C2 je ružan ostatak neke pedagogije, dakle to će da bude end, nema veze. Dakle, R, M, S, C, hoću da sad za kosinus izračunam RMS value. I šta me interesuje? S, Q, R, T, root od min, od square-a, a square je već nađen C, a taj C je od 1 dvotačka end minus 1. Jedan zatvoren, drugi zatvoren, treći zatvoren, bam. Ups, što se ovde događa? Gde je greška? Pazite ovo, imam nekakve i-ove koji se ovde javljaju. I to mi je odmah reklo gde sam napravio bug, pogledajte gore. Mislim, na bugovima se uči. Je u redu sad? Šta je bila greška? Ja sam uzeo kosinus. Pod kosinusa vam je srednja vrednost vrlo bliska nuli. I to vrlo blisko nuli happened to be malko negativno. I onda pošto je bilo malko negativno, mi smo izašli iz domena realnih brojeva u domen kompleksnih brojeva, što se ovde videlo. Šta je bila greška? Umesto da stavim C2, C na kvadrat, ja sam stavio C. Ok, i to smo sada rešili. I sada RMSC, baš me raduje, ponekad treba greške uprogramirati u predavanja, zato što na taj način se bolje vidi kako stvari funkcioniš. SQ, RT, od 2, ok, i to je naravno nešto reda 10 na minus 16. Dakle, to je to. Nađu smo efektivne vrednosti i napravi smo omega t deg sinus sinus na kvadrat. Ok, zašto nam je to bilo potrebno? Evo ga odgovor. Odgovor se nalazi u plotovanju. Dakle, ja sam namerno, ciljano napravio primjer malo operacije sa nizovima da iskombinujemo sa, da iskombinujemo sa računanjima i da pripremimo nizove za plotovanje. Dakle, sad prvo ću da uradim jedan plot, što mu samo ime kaže, deg, to će da budu degrees koji su po x-u, i sinus vrednosti, ok, hop, i sad će to se pojaviti, evo, liči, liči, da li lepo izgleda, pa ne izgleda baš lepo, ok. Ovo jako liči na GNU plot, ranije vam se ovde otvarao GNU plot, sad šta i koji mi je engine za plotovanje, ne znam, ranije je bio GNU plot, mislim da više nije, ali ne znam, i ovako inako GNU plot više za ovu generaciju se ne predaje, C, to ću napraviti bonus lecture, dakle ovo je kosinus, aha, šta nisam radio, nisam radio hold on, dakle taj hold on, sad ćemo da ga vratimo nazad, dakle hold on, dakle zaboravio sam hold on, to u Pythonu vam je defaultno, dakle ne morate da kucate hold on, morali ste da uradite clear prethodnih diagrama, a ovde morate da kažete da zadrži prethodni diagram, by default se diagram briše, i sad ćemo da plotujemo ponovo onaj sinus, ali da bude u crvenoj boji. Ne kosinus, nego sinus, pardon, onaj, nisam to hteo, nego sam hteo, ovo je baš prijatno, deg sinus, ali tako, sinus, dobro, ali hoću u crvenoj boji, red, ok, bam. Da vidimo kako sad izgleda dijagram, ja sam hold on ovo, jesam, dobro, evo ga, dakle imamo crveni sinus i imamo plavi kosinus, dakle to je već nešto. Ok, mogli ste naravno da u magenti i u cijanu doštampate još dijagrama, dakle, zašto sam ovde stavio close all, aha, mogu i to da uradim, nema nikakve veze, ali, evo ga, dobro, baš, ajde uradim to, close, o, šta će da uradi close all, sad čekajte da vam pokažem to tačno, evo ga, close all, imate, vidite da postoji slika, evo je slika, close all, kad uradim, će da zatvori sliku, ok, očekivam. Evo vaši, šta ćemo sada da uradimo? Da uradimo ponovo plot, ali taj plot možemo da uradimo u jednoj liniji. Dakle, ne moram da iz dva puta radim, prvo da plotujem sinus, pa onda kosinus. Dakle, mogu da plot, pa onda deg, pa s, pa onda deg ponovo,
Pa onda C. I sad mi ne treba hold on, zato što on, pošto je jedan plot, radi automatsko dodavanje plota. Ok. Na ovo ću sad dodam sinus na kvadrat i kosinus na kvadrat, dakle kažem hold on, sad moram hold on. Pa onda, šta ću da plotujem? Kažem plot. I onda ću da uradim deg, pa da bude S2, to je sinus na kvadrat, i on je ovdje smišljen da bude u magenta boji, nije nagenta, nego je magenta, dobro. Ovo nije me nego zapeta, pa onda opet deg, pa onda C2, pa onda da bude u cyan, ok. Hold on, ovo sam, jesam, bam. Evo, to samo da ne bi morao ponovo da radim. Evo ga. I evo imate sinus na kvadrat, kosinus na kvadrat. Sljedeće godine ću to ja ručno da vam crtam na tabli za potrebe predmeta analogne elektronike uzduž i popreko. Vrlo često se crtaju sinusi, sinusi kvadrati, moduli, sinusi i tako dalje. Excuse me, pomenuo sam kafu. Dakle, to je to. E sad, šta možemo da uradimo dalje? Dakle, ono što vam je tipično, to je da kad imate neke degrees, kad imate nekakve stepene, nemate prirodnu podelu po horizontalnoj osi. Čak i sa radijanima isto. Prirodna podela vam je u umnošcima pi. Dakle, šta treba uraditi sada? Hajde malo da to prepravimo u hexadecimalni, nego na bazi 60 brojni sistem. I hajde prvo da sredimo ose. Dakle, axis. I taj axis neka bude. S x-om počinjemo na nuli, završamo u 360. Sa y-om gdje ćemo? Od minus 1, možda samo 1.1, čisto da ne bude toliko dosadno, do 1.1. Dakle, malo da pustimo lufta, to tako lepše izgleda. Zatvorimo niz, ne ovim, nego ovim. I evo nas, bam, gotovo. E sad vidimo kako izgleda slika. Slika izgleda bolje. Naravno, i dalje su tikovi na pogrešnim mestima. Vaši, sad ćemo da sredimo tikove. E, to je ovdje vrlo neelegantno rešeno, ali sad šta da radimo? Dakle, setujemo. I sad set, prvo ide get current axis. G, C, A. Nije S, nego A. Da, get C. Pa onda šta ću tu da setujem? X tick. A on se kaže pod navodnicima X, T, I, C, K. Dakle, možete tu staviti string, pa onda da može da se to zada automatski u programu, zato je stavljeno ovdje da bude u stringu. Pa onda, gdje ćemo da stavimo te tikove? Sad možete da zadate vrednosti kako vam padne na pamet. Možete da date niz kako vam odgovara. Ja sam ovdje dao niz, matricu, vektor zapravo, nula. Pa onda da bude inkrement po 60 stepeni. Pa onda da idemo, da teramo do 360. Ok, to je to. Dakle, na 60, da li je na 60? Ili možda bi lepše bilo na 90? Naravno, ovo fundamentalno naučno pitanje, da li je lepše na 60 ili 90 stepeni. Dakle, 60, 90 i samo da stavim ovdje dvotačke, da označim šta hoću da promenim, jer mi se ne dopada, naravno sljedeće godine će vjerojatno da mi se ne dopadne tako, nego će mi se dopadne nekako drugačije. I, ups, šta se ovaj budim? Invalid conversion from starting to real must be a graphics in x. Sad će se, x, Čekajte. Šta sam imao? T, I, C, K. Ok. Sad treba da vidim malo gdje sam ga izdebago ovdje, da ga izdebagujem. Set. Evo šta je. Dakle, kafa očigledno nije delovala. Eto, još jedan primjer debagovanja. Gotovo, rešeno. Šta je bilo? GCA je get current access, to ne ide pod navodnicima. Xtick ide pod navodnicima. I tačno vidite kako vam govor kasni za mislima. Ja sam mislio na Xtick da vam objasnim da treba da stavim navodnike na njega. I šta sam uradio? Stavio sam na GCA koji ide pre toga navodnike. Greško. Evo ga. Na 90 stepeni tikovi, tačno ono što sam hteo. Dakle, sve se složilo sad. Eto, još jedna greška danas koja je dobro što se desila, da vidite kako debugovanje ide. Dakle, meni lično ne smeta, ne pravi mi to problem. E onda, x label. Sad bi ja trebalo da editujem verovatno predavanje kako biste dobili romansiranu biografiju predavanja sa profesorom koji nikad nije napravio typo. Omega t, i taj omega t će da bude u degrees. Ok? Evo ga, bam, i pogledajte, x label se ovdje pojavio. Evo ga, omega t u degrees. To naravno može i u latehu da se postigne ovdje, ali to mi je isto priča za sebe. Ok, i sad ćemo da napravimo y label. I taj y label neka bude sinus, kosinus, sinus na kvadrat, to će čak lepo da izgleda, i kosinus na kvadrat.
Zatvorim ja taj navodnik, bam, pošaljem, ok, i možemo stavimo title, i sad vidite već polako to poprima neku relativno pristojnu sliku. Ono što sam rekao da će lepo da izgleda ovih na kvadrat veličine, i kažem title, i taj title neka bude funkcija. E, to je to, gotovo. Dakle, evo imamo jednu sliku. Što mogu s tom slikom da radim? Mogu da je savenem odavde. To nije nikakav problem. Međutim, ja imam drugi način da je savenem. Zašto mi je taj drugi način važan sada sa komandne linije? Zato što neću, kada mi izbacuje 1000 slika neki program koji ću posle da analiziram, da ručno zapisujem svaku. Kako ćemo to da zapišemo? Evo ga ovde sa printom. Dakle, evo ga. Kako to ide? Dakle, help figure, dots figure, help print, to možete i sami da čitate. Helpove i dotsove, dakle, nije neka naročita stvar. Međutim, šta znači print? Print znači štampaj sliku. Ono što je save fig u Pythonu, u NumPy-u, ovdje će da se zove print. E sad, evo ga ovako, print. I taj print će da bude, to očigledno, nekih davnih vremena gde je jedina šansa da se to prikaže bio printer. I neka bude slika.png. I ta slika.png, e, koji će driver da bude? Driver će da bude ovo minus d, nije i, nego je minus d, znači driver, a koji će driver da bude? PNG, PNG. PNG vam je dosta dobar format, ako baš hoćete nešto što je rasterski format, nema gubitke za crteže. Dakle, evo ga, sad će to malo potrebe i printnuto. Dobro, onda ćemo to da printnemo na PDF, PDF. I ovdje će da bude dpdf. To vam vrlo verovatno dolazi na ispitu printovanje. Pravljanje neke slike i printovanje slike, ovo što sam vam pričao poslednjih par minuta, vrlo verovatno dolazi na ispitu. I onda ćemo jedan enkapsulirani postscript, eps, i bit će driver eps. I imamo poslednji, koji je jpeg, jpg, i ovdje će da bude djpg. Ne, zašto sam ovo uradio sve ovako? Da vam pokažem da postoji mnoštvo formata. Da, jeste, ali čemu to služi? Ne, da vidimo sad gdje se nalazimo. Evo ga. Ovo su novonapravljene slike. Dakle, sad vidimo koliko sati i užasavam se zbog vremena koje je prošlo. Dakle, slika.png prva. Ok, to je to. Ona je u rasterskom formatu. Rasterski format znači... Da vidite kako izgleda linija? Naravno, kad on... Ovo je samo prelazni proces. On to bluruje posle. Vama naravno ovo neblurovano izgleda bolje i čistije, dakle jasno vam je šta je, međutim nije. Kad gledate iz daljine, ta blurovana verzija vam deluje nešto bolje, nešto su manje je taj šum kvantizacije, ali tako izgleda linija. Prema tome vi kad zoomirate in, ta linija više nije linija, nego je nešto stepeničasto. I to je ono što vam formati koji su rasterski daju. Ok, šta kaže PDF? PDF je iz Platonovog sveta ideja, dakle vektorski format. Vektorski format izgleda ovako. Uradimo jedan zoom in koliko god može. A ovdje pa što i ne može nešto previše. Ja mislim ovo maksimum koji može. Negdje sam čini mi se bilo nekih 800, 400%. Da, ovo je ono što može da se postigne na ovoj grafici sa ovom rezolucijom i sa ovim prikazivačem. Dakle, kako god uvećavate, vidite da linija ostaje linija. Zato što je ona zapisana kao opis linije. Ok? Sljedeća stvar je slika.fs, to je isto vektorski format. Međutim, ovaj vektorski format je happened to be u black and white. Što vam nekad znači? A, nije, jeste. Jeste, dakle, pogledajte kakva je rezolucija. Dakle, rezolucija, ovdje može da se uvećava do 440%. Dakle, rezolucija kada on renderuje sliku, kada izračuna šta treba i kad prikaže, pogledajte kako slika izgleda. Dakle, imate rezoluciju koliko vam je potrebna da bi izgledalo to kao potpuno glatka slika. Dakle, kod vektorskih formata problem sa uvećavanjem i sa prikazivanjem detalja nemate, zato što je slika zapisana kao njen analitički opis. To pali kod slika, kod dijagrama dobro, kod crteža dobro, međutim, kod fotografija ne ide. Čak i crteži nisu baš briljantni. Dakle, crtež onog tipa crtano rukom, to je za PNG format. Za fotografije, sigurno vektorski formati ne daju dobar rezultat. Ali za ovakve computer-generated plotove su odlični. Dakle, u svakom slučaju, ako imate nekakav dijagram, sad će to da se sredi, ako vam treba oštre ivice i lepo prikazivanje, koristite vektorske formate. Postoji još jedan koji se zove SVG, Scalable Vector Format, međutim, ne mogu ja to da vam pričam malo previše. E, ovo je najgore što postoji za dijagrame i najbolje što postoji za fotografiju. Fotografija koju prikažete u PNG-u će da bude ogromna. Dakle, bit će ogromna, to je lossless, nema kompresije i koje šta drugo. Međutim, sa kompresijom dosta dobro se fotografije prikazuju u JPEG formatu. I evo ga JPEG.
Međutim, šta vidite? Pogledajte kako izgleda ružna linija. Ona ima neke senke, neke duhove koji se pojavljuju. To kako uvećavate, e sad, na šta će to da liči na vašem videu, ja ne znam, ali uzmite pa pogledajte, vidjet ćete kako nekakve fleke tu postoje. Prilike ko da mokrom rukom crtate mastilom. Dakle, to se razmazuje. To je posljedica lossy compression. Naravno, vi te parametre možete da podešavate, da smanjite. Međutim, kako smanjujete, tako ćete vi sve više da težite ka lossless PNG-u i sve manje ćete dobijati prednosti JPEG. JPEG za fotografije. Ne postoji jedan format koji je najbolji format za sve. Za fotografije vam je primeren JPEG, jer na fotografiji ovakve oštre ivice nećete imati i ovi efekti duhova usled kompresije, ovde što ih vidite, to jest ja ih vidim, šta ćete vi da vidite na snimku, ja ne znam, dakle, oni neće toliko da smetaju, a dobit ćete manji fare. Za ozbiljnu grafiku koja je računarska, koja je nacrtana, dakle, za computer generated plots, to sam htio da kažem, treba koristiti vektorske formate, evo ga ovde u PDF formatu kako oštro izgleda ivica. Uporedite ovo sa onim JPEG-om i vidjet ćete šta. Dakle, izbor formata nije trivialna stvar i to je jedna tema koju treba neko da vam skrene pažnju. Nije neka mudrost, ali treba da znate šta je. E, slika PNG, slika PDF, slika EPS, slika JPEG, sve su različite. Dakle, oni imaju visual appearance koji je potpuno različit od slike do slike. Mislim, nije potpuno različit. Na svim slikama su prikazani isti objekti, ali oni izgledaju različito. I to zavisi od drajvera. Unapred nećete znati, morate da probate da steknete malo neko iskustvo sa drajverom i onda, čekajte, da li ima SVG? Verovatno postoji SVG. SVG, e, ovo nisam mogu da odolim da ne isprobam. SVG je Scalable Vector Graphics. Okay. Da, naravno postoji. I ajde vidimo sad kako će da mi izgleda Scalable Vector Graphics i sad na čemu će to da se otvori, ja to isto pojem. Evo ga. Ovo baš brzo išlo. Scalable Vector Graphics. Zbog ovoga sam htio da vam pokažem. Je li ovo najveći zoom? 2000%? Ne. Ovde očigledno sa zoomom nemamo problema, ali kad zoomiramo puno, onda imamo problem sa nalaženjem dijagrama. Dakle, evo ga. Da vidite šta vam znači Scalable Vector Graphics. Ja mogu da uvećavam i uvećavam i uvećavam. U Scalable Vector Graphics i linija će uvek ostati linija. Ne mogu da uvećavam, nego ovo samo privid. Zato što do 2000 se zakuca i ne može dalje. Ali i dalje je 2000 bolje od 400. Prema tome, my point, vektorska grafika imate vrlo čiste, jasne linije. To daje rezultat onda kada vam je crtež takav, kada vam je slika takva da ima jasne, čiste linije. To je to. Za fotografije. Dakle, evo ga i Scalable Vector Graphics, možda i to da vam dopišem u predavanjima s VG. Evo. I to je to. Ok, što imamo dalje? Hop, šta je te scenarija? Evo ga scenarija. Subplots. E, ovo je bilo, ovo mi je palo na pamet. Subplots. Ajde ovako. Efekt. Kao što vidite, prešli smo u small font. Ovo je pravljenje plota koji ima dva subplota, dva podslike. Hajde da vam prokomentarišem kod, pa ću onda postavim ispričanje još neke stvari. Prva stvar je close all. Čekajte mi što kaže vreme. Ovo da, vreme kaže da ga nisam uključio. Fantastično. Dobro, provjet ćemo posle. Ovo moram da vam ispričam. Dakle, frekvencijske karakteristike je realan pol u 1. Dakle, pol je zapravo u minus 1. Dakle, u minus 1. Šta to znači? To je realan pol u S jednako minus 1. To je pol jedinici, kako mi to u slengu volimo da kažemo. Close all zatvara sve slike. Ok. Onda nova stvar koju vam ovde uvodim je log space. Log space je od 10 na minus 2 do 10 na kvadrat. Dakle, ovo su vam eksponenti na 10 i bit će 401 tačka. Dakle, imate 4 dekade i u te 4 dekade ćemo 401 tačku, bit će 100 tačaka po dekadi. I kažem da je S jednako J omega, no? Poznato. I sad kaže H je funkcija prenosa koja je 1 tačka kosa crta, dakle u pitanju je element wise deljenje, kroz 1 plus S, dakle 1 sa 1 plus S. Dakle, kad je S jednako minus 1, ova funkcija eksplodira, ima pol, kako se to kulturno kaže u matematici, i onda šta se događa? Događa se da to ima reperkusije na vašu amplitudsku i faznu karakteristiku. Šta je amplitudska karakteristika? Ovo malo h, 20 logaritama modula h velikog,
a fi je fazna karakteristika što je 180 kroz pi zvezdica argument od h. Argument i arkus tangens, to su dve različite stvari, to možete naći na Wikipediji ako vam nisu predavali, ali je bitno. E, dobro, neću predati sve predmete na fakultetu. Figure 1 i slika. I ta slika će se sastoji iz dva subplota. Samo da zapišem što bih htio da promenim tu. Evo ga, dakle ovdje stavim jedan prazan red. Prvi je subplot 2.1.1. Dakle, 2.1, to vam je dimenzija matrice sa subplotovima. Dakle, ima dve vrste jednu kolonu. Prvi plot je ovaj prvi. Dakle, linearno se računaju ti plotovi. Otprilike kao ono kad sam vam pričao o onoj grešci u indeksiranju, kada imate dve dimenzije, date range koji je jedna dimenzija, pa onako po vertikali. E, po vertikali slaže, po kolonama slaže matricu u niz. Isto tako se po kolonama numerišu figures, subplots inside the figure. Okay? Dakle, subplot 2.1.1, to je gore levo, prvi, i kaže semilog x, dakle to je plot u logaritamskoj razmeri po x-u, zato je semilog x, da je po y logaritamska razmera, bilo bi semilog y, međutim ja sam logaritam već odradio, prema tome samo semilog x, može da bude i log log, to je logaritamsko-logaritamska razmera, i onda će da bude omega i h, ok? I ovdje podesim ove range, i onda podesim labele, label, ove, kako se to zove, imena osa, i to je to. I uključim grid. I vidite, mogu sam i na onoj prethodnoj slici da uključim grid, pa sam zaboravio sad šta da radimo. Pa dobro, nema, nije toliko značaj, imate ovdje grid. Subplot 2.1.2, dakle to je dole. Dole desno, nije, to je dole, dakle imate gornji i donji. Drugi diagram, drugi subplot, semilog x, faza, i opet sredimo axis. I onda ćemo to da zapišemo kao realan pol u 1 u formatu PDF. E, ok, važi. Kako to izgleda? Ja mislim da to postoji naziv toga, nekakav, koji se zove frekvencijska, evo ga, RP1, nije slika, negdje postoji, e, 1 pol. Da, logično se zove 1 pol. Evo. Dakle, ovo što sam ispričao je funkcija koja se zove 1 pol. Važi. Kako izgleda ta jednopolna karakteristika? 1 pol. To je kao jedna reč, jeste, jedna pol, jednopolna, hop, evo ga. I ovo mi je amplitudska karakteristika jednopolne funkcije prenosa, a ovo mi je fazna karakteristika. To ćete na neki čudni način da učite na nekim čudnim predmetima, ali u svakom slučaju ono izgleda ovako i moja poenta je da ovdje imate skoro linearnu promjenu u okviru dve dekade i to bi trebalo tako da se predaje, zato što se tako predaje na svim knjigama iz automatike na svetu, ali ima izuzetaka. Dakle, evo ovako, to je to, jednopolna funkcija prenosa. E sad, te amplitudske i fazne karakteristike, to vi učite na nekom predmetu, ili ćete učiti, ili ne znam nešto što već s tim. I ovdje imate frekvencijske karakteristike koje su napravljene za sve, napravio sam vam to za sve slučajeve koji su važni. Što uključuje neke stvari koje se ovdje baš i ne uče, a to jest, ne predaju se, ja sam to predavao, ali ja više to ne predajem, a to je recimo par polova. Pa par polova može da bude na imaginarnoj osi, gdje je to nula na imaginarnoj osi, gdje je par polova imaginarnoj osi. Sad čekajte, par polova 10, to je q faktor 10, evo, polovi na imaginarnoj osi, evo, to je to. Dakle, kako izgleda? Izgleda ovako. Dakle, imate malo drugačiji format slika. Blow up, ovdje vam se pol nalazi, beskonačna vam je funkcija prenosa i promjena faze vam je od pi. U tom slučaju. Naravno, imate slučajeve ako imate Q faktor koji je 10, ali za to postoji neki rad koji sam ja okačio na analnoj elektronici, tako da za slučaj da vam treba da znate da ima i da se vrlo lako plotuju te amplitudske i fazne karakteristike. Ok, dakle, to je bio primjer koji je primjer iz prakse za što vam može biti potreban ovaj predmet. Ok, gdje idemo sada? Gdje idemo sada frekvencijske karakteristike? Šta se ovaj boli? Dobro, frekvencijske karakteristike me ne interesuju, idemo jedan gore, ne, evo, vratimo se jedno gore, to je to. Ok, da ne zaboravim. Dakle, ovo je još jedan primjer plota i to je u pitanju subplotove. To je to, završili smo i taj primjer. Eto vidim samo što mi kaže vreme. Vreme kaže, 34, dobro je, znači ja imam, samo da je uključen. Da uključim štopericu 34 minuta posle početka časa. Ok? To nije tako loše kako možda bude. E, sad ovako. Ja sam ovdje prikazao plotove. Međutim, to plotovanje ne morate vi da radite, ne morate vi da pišete program za to. Jer kao što sam vam rekao, cijela priča ovdje je akumulisano ljudsko znanje. Mogli smo, mogu je neko od vas da sedne, da piše oktet, pa ceo život da potroši za to.
pa drugi isto tako, pa treći isto tako, četvrti, onda ne bismo nigde progresirali. Mi progresiramo što je John Newton to napravio za nas, pa onda sad mi gradimo na tome. Pa je neko dalje progresirao i napravio packages. I sad šta kaže packages, kažem PKG. E, kad sam on rekao where, on mi je rekao koji su mi ovde installed packages. Jedan od njih je control, to je ono što ja koristim. Dakle, kao što vidite, izbor packages je ono što ja koristim. Imate različite, možete da tražite da li ima ono što vama treba. Dakle, pkg load control. Ako nisam napravio type, pa nisam, on vam definiše niz stvari uključujući i objekte. Jedan objekat je spomenuti objektno orijentisano programiranje H, koji je tf, što će reći transfer function, i taj transfer function ima polinom u brojocu, ne, jest u brojocu, to je 1, i polinom u denominator, to jest u imeniocu, to je 1, 1. Jeste, ovo je prvo numerator, ono drugo je denominator, ok, važi, i evo ga, 1 sa s plus 1, to je vaša funkcija prenosa. I sedite se onaj subplot što sam ja radio, kako se to kaže, to se inače zove bode plot, vi kažete samo bode od veliku h. Sve te prljave poslove za vas je uradio, samo mi je ovo falilo, a dobro, to je to. Dakle, bode dijagram, evo, jednopolna funkcija prenosa. I opet vidite isto kao i kod mene u primjeru, da tokom dve dekade je išla promjena faze, tačno. Ima još packages, i ti packages se menjaju. Kad sam ja počeo da koristim Octave, control package je bio totalna katastrofa. Bio je potpuno neupotrebljiv, ja sam, mislim, nije potpuno neupotrebljiv, ali težak za upotrebu, i ja sam tada koristio Scilab. Umeđu vremenu je nastao novi control package koji meni ostavio jako dobar utisak i tog dobrog utiska, evo vidite i ovde kako to izgleda. Ima još package-a, menjaju se i imate Synaptic koji vam omogućava downloadovanje package-a. Load and save, drugi deo. Ja učinio clear all. Dakle, da vidim ko su. Dobro je, nisam. Imam C, C2 i tako dalje, tako dalje. Ne, zašto nisam? Zašto je to važno? Vidite who's, koju nisam ni planirao da vam ispričam kao komandu koliko se korisno pokazalo u ovom konkretnom slučaju. Ok, šta smo hteli dalje? Hteo sam da uradim sledeće. Da, imate čak i koliko mi je zauzeće memory trenutno. Hteo sam da napravim data za neke dalje plotove, a ti dalje plotovi možda i neće da se rade, ali mogu da se rade. Ajde polako. Mislim da su to bili data plotovi za GNU plot posle, ali da napravimo to. Data. Neka bude jedna matrica i ta matrica neka se sastoji iz deg prime, pa onda omega t prime, pa onda neka bude sinus prime, odnosno transponovano, pa kosinus prime, pa s2 prime, pa kosinus 2 prime, i time sam završio sve, tako jesam. I sad da ne bi mi se zapušio ekran, stavim tačka zapeta. Jer da nisam stavio tačku zapetu, desilo bi se ovo, nije, šta ti kaže, dejte mi to. Horizontal mismatch dimension, što se ove boli? 400... Biće da sam nešto, nečemu napravio, negde sam napravio promenu naziva. Evo ga, ovo je sims. S. Dobro, sad ćemo to da sredimo. Dakle, ću joj kažem da je s jednako sinus od omega t. Koliko mi je HUS pomogao u konkretnom slučaju? I sad ću da se ponovo poprem na data. Šta je bio problem? Problem bio u tome što vi poređate, pravite matricu od vektora, a ti vektori moraju da budu iste dužine. I evo sad je prošlo. Jedan je bio promašene dužine, šta je to? To je bio ovaj sinus. A taj sinus s, ja sam ko zna čemu tamo, a znam šta je bilo. S mi je bila kompleksna promenljiva, pa sam onda tu, evo ga, čak ovdje imam je tribut da je kompleks. Dakle, to je bila kompleksna promenljiva, pa sam redefinisao moj sinus, evo, to je to. Ok, zanimljivo, dakle, i ovo je primjer koji je redef os, dobro. I šta ćemo da uradimo sada? Ja mogu to data, dakle, zagušio bi mi se ekran, to sam rekao, to bi izgledalo otprilike ovako, to je sad izletalo sve. Taj data bi trebalo da je malo veći, samo što je, samo imam, size of the data, evo ga, dakle imam 361 vrstu i 6 kolona, dakle to se sve slaže, i sad ću to da save, data, ok, i ja mogu naravno da taj data pogledam. Kako izgleda, to je ono što sam vam rekao, za šta vam znači, sam da ja data prebacim nekoliko
slajdova unaprijed, tako će biti najjednostavnije. I ono što sam htio da vam pokažem, pa bi mi se zagušio ekran, pa nije, nego je prikazao nešto što je prikazao, je ovo. Dakle, to je vaša matrica, očigledno separator je blanko i možete da je hakujete, možete da vidite kako se zove, kako je, kada je napravljena, sve što postoji je ovde, sve što postoji u toj matrici je ovde prikazano. Ok? To je to. I save-nuto. Dakle, ja mogu sad da kažem clear data. Nismo ovde to hteli. Ne tražim clear, samo polako. Ovde sam hteo. Ok. I kažem data, nema data, kažem load data. I taj load data, šta će mi kaže? Evo ga, dakle, evo je cela ta matrica koja je ekspresno prikazana na 5 miliona ekrana. Dakle, ako hoćete to inspect it, morali biste ovo da uvećate, pa onda kolona 6, evo je cela kolona 6 od 361 člana, a one kolone na početku su bile, evo ih ovdje, sad ćemo da dođemo do početka, da sam to plotao, to sam htio da preskočim prošli put, međutim nisam preskočio, evo ga, columns 1 through 5. E sad kad sam raširio ovako ekran, ako sljedeći put kažem data, on će lepše to da prikaže, to jest sve će da mi pokaže kao matricu. Čekaj, samo da nađem početak, tu smo negde blizu, evo ga. Data i evo kako idu kolone, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Zašto mi onako ružno prikazivao prošli put? Pa zato što nije imao prostora, jednostavno ekran je bio sužen. I uvijek vam je potrebno kad radite ovakve stvari, da imate ono moje optimalno radno okruženje gdje imam tri monitora oko sebe, prvi, drugi, treći i grafičku karticu koja to podržava. Ok, to je jedno ovako relativno pristojno okruženje, međutim verujem da će mi ambicije porasti umeđu vremenu da ću da dogradim još monitora. Ok, to je to. E šta kaže scenario? Scenario kaže data smo završili. E, linearni sistem jednačina, dosta česta stvar, posebno za teoriju električnih kola. Ok. Evo uradim jedan Ctrl-L i to je to. I sad hoću da rešim sistem linearnih jednačina. Sećate li se tog sistema? Ono, kao da vam pričam nešto što sam već predao. Pa naravno, da se sećate. To je bilo na, u Pythonu. Dakle, x plus y je 3, x minus y je 1. Dakle, očigledno su 2 i 1 rešenja. Kaže matrica A da je jednaka i sad možemo da je definišemo kao 1, 1, hop, 1, minus 1. Ovo je jedan način za unošenje. Onda, kažem db, right hand side vector, jednako 3.1. Mogu sam da ukucam kao 3.1 pa da je ovaj. Pravimo je da transport. Ok. E sad, možete da rešite sistem kao x da je jednako in v od a zvezdica b. Fair enough. To je 2.1. Dobili ste rešenje. Ali možete da koristite linear least squares, a to je ono što sam vam predavao na električnim merenjima, to je a plus b. I ovo je to levo deljenje. Dakle, to levo deljenje vam je primjena linear least squares. Dva potpuno različita algoritma su u prvom i u drugom slučaju. Oni happen da daju u ovom slučaju potpuno isti rezultat, zato što ne treba ovde linear least squares. Međutim, to je efikasan, numerički efikasan način za rešavanje sistema linearnih jednačina. Mogli ste da napravite predefinisan sistem. Ova druga opcija, levo deljenje, bi vam rešila u linear least squares sense, a inverzija matrice koja nije kvadratna jednostavno ne može da se definiše. E sad ima još nešto, a to je condition number. To je nešto što meni često treba i pravi probleme. Taj condition number kaže da li vam je problem well defined ili ill defined, dakle da li je close to singular. Ovde je jedan, dakle to je dobro definisan problem. Također postoji, da, ajde ovako. Kažem matrica, matrica šta koristim, A i B. Ajde koristimo matricu C, ne C ćemo da predefinišemo nešto, ajde neka bude velika matrica. Neka ta matrica bude 1, 1, tačka, zapeta, 1, 1, zatvorena zapeta. Dakle, ta matrica je evidentno singularna. In V od A je infinite, infinite, infinite. Dobro, koliki je condition od A? Infinite. Dakle, jedan condition number vam kaže da je dosta dobro definisan problem. Ako je beskonačan condition number, vi se nalazite u problemu, matrica vam je singularna. Međutim, pošto imate velike condition numbers, onda vam možda nije zgodno da ih prikažete, pa postoji rcond od A. To je recipročna vrednost condition numbera i ona je, gle čuda, 1. Eto, to je to. Dakle, imate
condition number i recipročni condition number uprogramirani u MATLABu. I to je lepo urađeno, to je baš u ovom Octave-u i u MATLABu lepo urađeno, oni su za linearnu algebru, u ostalom Clive Moller je to ceo život i radio. I to je to. E sad sledeća stvar je reduced row echelon form. Dakle, gde je matrica A? Evo. Što možete da uradite sa tom matricom? Tu matricu možete da pretvorite u reduced row echelon form. To vam je Gaussova eliminacija plus normalizacija. I onda kažem RRF od A. To inače mnogi, recimo numeriku u ovoj zoni za sada ima bolju Octave nego što ima Python. Dakle, ovo mi je reduced row echelon form matrice A. Ajde da vam da pokažem još jedan reduced row echelon form. Šta je bila velika ova matrica koja je bila temporary? Neka bude 1, 2, 3, 4, 5, pa neka ovde bude 6, 7, 8, 9, koliko ima 5, ili tako? 0, 0, i onda neka bude još jedan row, 2, 3, 4, 5, i neka bude 6. Dakle, to je nekako matrica. I šta mi je RRF od A? RRF od A. Reduced row echelon form od capital A. Je ovakva matrica. Dakle, šta mi je uradio reduced row echelon form? On mi je rekao, ja uzmem pa eliminišem. I šta mogu da eliminišem? Mogu da eliminišem ovo prvo. Pa drugo. Pa ovdje imam linearnu zavisnost, pa mi se ovdje pojavila nula. Pa linearna zavisnost, pa mi se ovdje pojavila nula. I ovdje mi se pojavljuje opet pivot, tako da mi je rang matrice A od A mi je 3. Jeste, to je to. To se sve slaže. Mogli smo da napravimo i rang matrice A da je manji od 3. Tada bi matrica imala, bila bi rang deficient. Ali, čekajte, polako, ne predajem vam ja linearnu algebru. Mnogo lepo, mnogo zgodno, mnogo lepo se vidi. Ovako, još samo jedna stvar. Kažem da je veliko A sada. Ran D, hoćete li obične slučajne brojeve ili ran D normalno? Evo, neka bude normalno. I koliko hoćete da bude matrica? Neka bude 4, 8. To se bude jedna oveća matrica, zato ću sada da povećam prozor. Dobro, 2, evo ga. I sad kažem RRF od A, veliko. I to je prilično dobra šansa, pošto su slučajni brojevi, da nema nikakve regularnosti, da nema linearne zavisnosti, da ćete po svim kolonama da dobijete pivot. I kao što sam najavio, pivot, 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 Gauss-Jordanova eliminacija. I ovdje vam je ostatak. Ovo dosta je moćna stvar kada radite analizu grafova računarski. Može da vam pokaže gde imate voltage loops, current source cutsets i koje je što drugo. Dakle, jedna stvar iz linearne algebre koja može, koju ja bar koristim u praksi, pa sam ju zato i ispredavao. Hop, hop, hop. Ja. To je to. Tu smo već pri kraju. Dakle, taj kraj nije tako loše što dolazi sada. Dakle, otprilike sam u skladu sa modifikovanim planom, međutim i dalje kasnim. If, dakle, ovo je kontrola toka. Šta kaže if? E, tu sam ja napravio pomoćno sredstvo, jer sam očekivao da ću da budem u problemu, pa da ne bih kucao sve, mislim da se zove nis.m. U vašim primjerima, frekvencijske karakteristike nije, jer ima ovdje nis. Sam polako, sam polako, sam polako. Tako, jeste, nis.m, 1,5 smo završili, ako nis.m, to smo, važi, hop, hop, dakle, dobro. E sad, kaže ovako, i jednako 1, ako je i jednako 1, display. Dakle, šta imate? Struktura je bitna. Dakle, uočite ovo što je highlightovano. Ja sam stavio da je i jednako 1, možda bude šta god hoćete. Mogu da kažem da je i jednako 2. Okay. I onda šta će da se desi? Kada pustim ovaj if, on neće da uradi ništa. Dakle, neće da display na jedinicu. Evo, sad ću da pustim i gotovo, nije prikazao ništa. U prethodnom slučaju je prikazao jedinicu. Dakle, kako ide if? Počinje se if, završava se end if. E, šta vidite? Ovdje vidite da nije lepo highlightovano. Zašto to nije? Ovdje, kažem view, highlight, to sam već popravio, highlight mode neka bude octave. Evo ga. I, to je to. I sad odjedno, pogledajte kako je lepo highlightovano. If i end if se gađaju. Šta također imate od jezičkih konstrukcija? If i jednako 1, display 1, display 0 u suprotnom, to je if else, end if, dakle to je ta konstrukcija, evo ga, on je prikazao nulu, to je bio rezultat, šta je bilo? Pa da, no, logično, zato što je i bilo jednako 2. Ako se vratim na i jednako 1, koja sam kucao da je jednako 1, nego da sam se maltretirao s ovim, u tom slučaju, kada bih ovo pustio, on će da mi prikaže jedinicu. Evo ga, prikazana je jedinica, dakle to vam je ta konstrukcija. Također, imate if je jednako 1, display 1, else if,
Display 2. Else, je ako nije else if ispunjen, prikaže 0. Dakle, to vam je kontrola toka. Kontrolu toka ste učili na nekom programiranju do sada, prema tome ne moram previše da se bavim time, ali ono što sam hteo da vam pokažem je da to sve postoji implementirano u Octave. Još jedna stvar je, ovaj end, može da se samo kaže end, ne mora da se kaže end if, međutim u principu meni je lepše da ako je if bude end if, jednostavnije mi za debugging i lakše se snađem. I to je ono što vam dopušta Octave. Da li dopušta MATLAB, pojme nemam, ne koristim, tako da ne koristim već dugi niz godina, tako da ne mogu da komentarišem. E sad, else vam, ako ne radi ništa za else, ne morate da ga navodite, ne morate da pravite else i pass koji bi išli u Pythonu, nego samo ga preskočite i to je ta konstrukcija bez else. Kontrola toka je switch, dakle switch i, pa onda kaže u slučaju 1, u slučaju šta je, koliko je i bilo, ili je bilo 1, evo ga ovde, i sve vam prikazuje 1, sad kažem da je i jednako 2, i je jednako 2, i ponovo pustim tu konstrukciju case, on mi prikazao 2. Dakle, switch je od i, end switch vam zatvara tu switch funkciju. U slučaju da je i jednako 1, prikaže 1. U slučaju da je 2, prikaže 2. U slučaju da je 3, prikaže 3. U otherwise, u preostalim svim slučajima, prikaže 0. To je to, veoma jednostavno. E, funkcija PDV. Dobro, znaš, ova funkcija postoji. Dakle, ovo je jednostavna funkcija koja računa PDV, poziva se sa PDV VIX i vraća 1.2, dakle 20% uvećenu vrednost i to je to. Okay. Kako to definišete? Function y je vraćena vrednost, je PDV od x. Dakle, nije return y, kako bi se reklo u Pythonu, nego je drugačiji napis. Negde u funkciji morate da izračunate vrednost y koju vam vraća. I to je end function. Ta funkcija inače postoji i ona je ukucana u vašem folderu i ona je ukucana u funkciju koja se isto tako zove, a zove se PDV. Dakle, PDV.n. Ok? I ovo ne, nisam to hteo. Šta sam ja sad pokrenuo, sad više ne znam. Dakle, to sam očekio da će mi se otvori ovde, ali mi se nije otvorilo tu. Sam se čekio. Neću uvidjeti new Octave, nego ću open with other application, a ta application will all applications će da bude text editor. To je ono što sam hteo. E sad pogledajte. Dakle, on je tačno znao, nažalost, šta to treba da pokreće. To je funkcija. E sad, šta ja mogu da uradim? Ona se nalazi u istom folderu koji je meni radni folder. Dakle, radni folder, pvd, dakle, to je taj. I sad kažem ls, kako se zove pdv.m, dakle, on postoji. Ok, ctrl l, to je trebalo da ovo uradim ranije. Dakle, prikažem folder u kome se nalazim i da ls-ujem važi. I sad ja mogu da kažem help od pdv. I šta će da kaže? PDV is a function from the, tako dalje. Ovo je jednostavna funkcija koja računa PDV. Dakle, dot string se nalazi odmah ispod naziva funkcije. Dakle, to je ono što vam se pojavljuje u helpu. Isto kao u Pythonu je primenjeno i ovde. Ok, kako se poziva funkcija PDV od 100 će da bude 120. E sad tu znam da sam smišljao neke primere, e sad da vidimo koji su to primeri. Switch, to smo prošli. E, evo kao ovako. Kaže PDV od 100, pogodio sam. Dakle, PDV od 0, to država se neće omastiti. PDV od 200.0, dakle, nema veze koji je, da li je float, nije float, to se snađe sa. E sad, pazite, PDV možete da vektorizujete. Da kažete 1, 2, 3, 4, 5. Zatvorim. I sad će vam za svaki element niza da izračuna PDV i da dobijete odgovarajuću cenu sa PDV-a. Dakle, kao što vidite, funkcija je odmah generalizowana na objekat višeg reda, a to je vektor. Dakle, zašto je to moguće? Pa moguće zato što ja mogu s konstantom, sa skalarom 1.20 da pomnožim vektor. Ja sam mu dao vektor kao argument, ja sam mogu da mu dam i PDV od ovoga prime i onda bi dobio isto to samo u koloni. Generalizacija, overloadovan operator, zapravo. U ovom slučaju množenja konstanta. E, ali pazite sad ovo. PDV od nešto što očekujete da je pogrešno. Jedan stavim znak pitanja, vidjet ćete zašto i zatvorim. Ba, kako sam dobio? A, vidite šta je. On je ovo wrong, ovo je iterable, što bi se reklo u Pythonu. Ovo je niz karaktera.
Tenis karaktere je protumačio kao niz brojeva, a ti brojevi su ASCII kodovi. Pa je na svaki ASCII kod zaračunao porez od 20%. To je, mislim, to je ideal svake države da zaračunava porez na ASCII kod. I onda je kod uvećan za 20%. Naravno, to više nisu slova, ali to su nekakvi brojevi. Možda dobro, možda loše. Ovo, za pogrešan argument, ja bih očekivao da će da pukne i da kaže ne možeš da množiš konstantom karakter, međutim, Octave to može. To je to. I help P9 sam vam pokazao. For petlja, to samo nekoliko detalja. Evo sad polako slećemo. For petlja, for petlja, for petlja, gde si for petlja? For petlja, for petlja, da, petlja, na P9 ubijemo. Evo ga, for petlja. Kaže ovako, for i jednako 1 do 100, display i, dakle to ste već imali, ok, ali ne mora da bude tako, može for i jednako 1, pa onda niz koji vi hoćete, onda on, on displayne svaki od elemenata, dakle on prolazi kroz ovaj niz, u svakom prolazku ima i novu vrednost i na kraju poslednje vrednosti 10 i to je prikazano. Bilo koji iterable radi, pazite ovo, pera mika laza žika, to vam je string. Šta će da uradi? On će da raspakuje string na slova i sa vrednošću i koje je u svakom slučaju jedno slovo, on će da isprikazuje sva slova. Dakle, ono što vam je kod PDV-a radio, sličnu stvar vam radi u for petlji, tretira vam string kao niz čije su vrednosti slova. Okay? A kad hoćete da radite neku operaciju nad slovima, tada tretira da je ta operacija tipa P plus P je broj 224. Zašto? Zato što vam je kod od P 112. 112. Sljedeća stvar je while petlja. To ne znam da li postoji u MATLABu ili ne postoji, verovatno postoji, a možda ne postoji, ne znam. Dakle, while petlja ima izlaz na vrhu. Dakle, i je jednako 0, dok je i manje ili jednako 100, prikaže uvećan i evo ga, 100 je poslednji, onda ga je uvećao posle, sa 101 je ušao gore i izašli ste gore. Ok, to je to. Break. Break je izlaz iz petlje. I taj break kaže, ako vam je i veće od 73, on stane, prekine petlju. Break. Dakle, to vam je izlaz gde god hoćete. Stavite neki condition i stavite break, on izađe. E, onda ima i continue. Dakle, to je dušu dalo za pisanje loših programa koji ne razumete šta rade, continue. Dakle, ako hoćete da ostatak tela petlje ne izvršavate, nego da pređete na novu vrednost, kažete continue. I šta je ovo uradilo? Ovo je printalo samo vaše brojeve koji su neparni. Zašto? Zato što ako je ostatak pri deljenju sa 2, rem, dakle ono što je bilo i procenat 2 u Pythonu, ovde se kaže rem i 2. Dakle, kao što vidite, jedan i drugi imaju programski jezik iste funkcije, iste mogućnosti, samo što su različito se iskažu. I onda vam je pitanje ukusa i navike, šta hoćete da koristite. Ok, dakle, reminder pri deljenju ako je nula, on uradi continue, što će reći preskoči display i vrati se na početak. Inače, ovo je super loš program, dakle, ja bi potpuno bio negativan da mi to neko da da pregledam, sva sreća te ne pregledam programiranje. Ono što je bolje, pardon, da vam se ovde kontrolao, ono što je bolje je ovako, a to ovako je ovo. Dakle, da ne koristite continue, nego da displaynete samo u slučaju da nije jednako. No. I kad to pustite, evo isti rezultat ste dobili sa mnogo čitljivim programom. I na kraju do petlja, to je nešto što ja mnogo volim, a to je petlja sa izlaskom na dnu. Dakle, petlja sa izlaskom na dnu kaže jednako 0, na primjer, to je početak, inicijalizacija, pa do, to je telo petlje koje se izvršava i plus plus, display i, until, to je uslov izlaska, i jednako jednako 100. Evo ga, to je to, hop, to je to. E sad, naravno, vi možete napraviti glupost. Glupost kaže da je i jednako 0.2, a nije 0. Onda ja uzmem i okrećem ovu do petlju, okrećem do petlju i kao što vidite, ovo se nikad neće završiti dok ja ne kažem Ctrl-C, zato što je uslov da bude baš jednako 100. Ok, to je to. I jednako nošta, evo, i plus plus, display od i. Ovo je ponovljeno, bez razloga, dobro, 100, ne treba. Ovo je dosta dobro, dakle, do petlje dva puta, to da obrišem. I, dobro, to je to. Dakle, ja uradim ovde Ctrl-S, a posle ću vidjeti šta se događa u originalu. Mislim da ništa drugo nisam menjao. Ok, klik, ovo ubijem i to je petlja while
Break, continue, to sam prošao, dupet. I gotovi smo. F5. Ne ovde, nego ovde, F5. Još mnogo toga. GNU Octavia je jako bogat funkcijama. Nisam vam obično orijentisano programiranje njemu pokazivao. Nisam vam pokazivao kako se radi sa failovima. Međutim, imate sjajan reference menu od 1121 strane. Negde bi napravili od tog materijala fakultet ceo. Uputstvo će biti dopunjivano, proširivano, dakle, to je bila ambicija. Međutim, ta ambicija sam mislio prošle godine da se nikad neće ostvariti, ove godine sam dopunio i proširio prezentaciju i još bi moglo to da se radi. Mogli bi da se otvori pitanje toolboxova i package-a, međutim, to ćemo da ostavimo pojedinačnim predmetima, neka oni koriste ono šta njima treba i neka to uvedu. Jezik raste, mogućnosti rastu, a sada, koliko je budućnost Octave-a, pojma nemam. Ja volim da ga koristim još uvek, koristim ga za sve moguće onako dnevne stvari. Za neke ozbiljne stvari radije koristim Python, za neke ekstremno ozbiljne gde mi dugo traju računanje Julia, jer je Julia mnogo brža. To je to. Mora da se predaje, uzrok je MATLAB, zato što MATLAB su svi navikli da koriste, a ovo mi je potpuni jezički klon od MATLAB-a, uz neke nadogradnje jezika koje su pokvarenost da ne možete da se vratite posle na MATLAB, a s druge strane što, ako želite da se vraćate na MATLAB, vodite računa o MATLAB jeziku, pa onda programirajte, pišete na takav kod, izvršavat će se na Octave. Mnogo toga ima da se predaje ovde u numerici, šta je prioritet, to nikad nećemo znati, svake godine će se nešto malo promeniti i nikad neću ja baš biti sa svim zadovoljan šta sam vam sve ispredavao. Od kada je predmet započet, pre 10 godina, mnogo toga je nastalo. I ovo je kraj Octave-a i sada, posle dosta vremena, ja završavam sa time, mislim da imate operativno znanje. Ok, stop.